Upravo smo završili razgovor sa profesorom književnosti od renesanse do racionalizma, Slavkom Petakovićem, i profesorom uvoda u srpsku književnost, Milanom Aleksićem. Razgovarali smo o njihovim studentskim danima, dotakli smo se teme spremanja ispita i prevazilaženja treme, govorili smo o njihovim omiljenim književnim delima i filmovima, i poseban segment smo ostavili nezaboravnoj sekretarki katedre Milevi. Moje ime je Natalija Lukić. A moje ime je Vasilij Kojić. Vi gledate drugu epizodu podcasta Sa druge strane katedre. U okviru inicijative Razgovori s katedrom. Projekata, ljudi će nas pomešati sad već uspora. Pa da, ispit ima, možeš ti imamo spomena, ali ne možeš proti nas šnjivac. Mislim, mi smo u inicijativu smo ušli zajedno, referate smo radili zajedno, radionice smo radili zajedno, tako da, da večeras ovdje imamo dva tandema, jedan profesorski, jedan studijski. I na ovom tandemu ovdje, na ovoj energiji prijateljskoj se upravo zasniva ova inicijativa, ova čitava priča. Ali i time povezujemo sa vašom prijateljskom pričom i zanima nas kako ste se upoznali, koji su to bili temelji, koji su to bile zajednički interesi koji su vas zbližili. Hvala, prvo dobroveče i hvala na pozivu i na ukazanoj pažnji. Pa ja sam na ovu katedru došao pre 20 godina, pre 21 godinu i kolega Aleksić je došao malo kasnije. Sad već moje sećanje da li seže toliko daleko, ali upoznali smo se valjda protokolarno kako to nalaže red prema običaju, a kasnije smo se upoznavali ovako bliže. Ono što nas je zbližilo, a ja mogu sada po sećanju to da rekonstruišem, nadajući se da to neće biti konstrukcija, to su slični pogledi na književnost, slična interesovanja u oblasti muzike, filma, neki životni stavovi slični. Jasno. I naravno to se gradilo godinama kasnije, tako da evo nas u vašoj emisiji sa zadovoljstvom da se prisjećamo i tih trenutaka. Dakle, vratili smo se na fakultet i na vaše upoznavanje, pa recite nam kako ste vi došli uopšte do vašeg predmeta. Nakon se vi predajete u dubrovačku književnost, vi predajete u srpsku književnost, pa da vas čujemo malo, kako su počeli, kako je počeo taj put? Evo, prvo ide uvod, tako. Da uvedem. Pa ne, sad ja baš razmišljam, kada me pitate kako je to bilo sve, ja se sjećam mog upisa na studije, to su bile neke nesrećne istorijske godine, ja sam upisao ovaj fakultet 1998. godine, i onda je prosto jesen obeležio studentski protest, jer je tada neki zakon bio sporan po kome je vlada direktno postavljala dekane, uglavnom mi smo štrajkovali od novembra do 11. marta 99. Tako da predavanja nismo ni imali, a onda je 24. marta počeo rat. E, zapravo veći deo te prve godine moje je bio izgubljen potpuno, kao godine koje su pojeli skakavci. Ali ono što je bilo interesantno jeste da smo se mi vratili na fakultet negde u maju mesecu i onda smo predavanje imali, da kažemo, u nekoj vrsti izmenjenog ratnog režima, čitav maj, čitav jun, i onda su ispiti bili tek u julu mesecu. Zbog tog rata su uveli onaj dodatni rok u oktobru. I to se sjećam da je profesor Mikić tada držao predmet uvod u srpsku književnost. I ono što je bilo interesantno, dakle, za tog ratnog režima, da kažem, je što predavanje prekinu sirene za vazdušnu opasnost. Profesor od prilike, ako neko želi da izađe slobodno, mislim, naravno, niko se nije pomerao s mesta, jer smo hteli da slušamo, da nadoknadimo to vreme koje je izgubljeno, tako da je to je bio taj inicijalni susret. Tako je. A vi, profesor?
Pa, pretpostavljam da većina studenta kada upisuje studije književnosti dolazi zbog književnosti 20. veka ili novije književnosti, ja sam pripadao tom redu studenta, međutim kasnije upoznajući polako istoriju srpske književnosti podrobnije nego što to čovjek donese iz srednje škole, mene je naročito privukla oblast koju sam najmanje poznavao. A ta oblast je bila upravo književnost renesanse i baroka ili ono što kolokvijalno studenti zovu dubrovačka književnost kod nas. I postavio sam sebi zadatak da zapravo ono što najmanje znam, da mi bude najveći izazov. Verovatno se to poklopilo i sa nekim interesovanjima za istoriju, pošto sam nekako izdavna voleo i tu oblast. I tako sam postavio sebi kao zadatak da savladam ono što najmanje znam. Kasnije me to vodilo i prilikom nekih drugih odabira tokom studija, ali recimo da je ovo načelno bila, naravno, posle, kada čovjek uđe u neku oblast, onda se usavršava, otvaraju se neki novi putevi, nova interesovanja i to se sve grana u neke različite tokove, ali recimo da je to ovako bilo. Tako je to krenulo. To je dosta interesantan način da se sagledava ovaj problem koji mnogi srednjoškolci prolaze, a to je odabir budućnosti u periodu kada još nismo sigurni šta želimo, ali ovaj način da je možda to što najmanje znamo, a postoji zainteresovanost kao jedan od izlaza. To smo isto vrlo interesantno. To je zapravo jako retko danas. Da. Ja ne znam da li neko od naših kolega može da kaže za... A mislim, opet moram da uzmem u obzir roditelje i sredinu koja je nekad demotivišuća. To je. Realno, apsolutno. I onda u tom smislu ljudi izabera ono što se njih očekuje u odnosu na ono što ih možda interesuje, ali postoji neki, očigledno neka prepreka da to upišu. Pa, kao i svaki drugi fakultet, pretpostavljam, i naš fakultet je utemeljen na ideji da svako ko upiše studije rukovodi se namerom da se usavršava, da sebe poboljšava stalno. A samo usavršavanje ili poboljšavanje nema bez odgovaranja na izazova i na izazove u smislu da hoćete upravo da prevaziđete one praznine ili slabosti koje nosi vaše znanje. Dakle, ukoliko taj izazov niste spremni da prihvatite i da odgovorite na njega, da se napregnete kako biste ga prevazišli, onda nema mesta za vas u akademskom svetu i uopšte nema mogućnosti da se vi usavršite. Verujem da je nekako tom trasom išla i moja odluka da se opredelim za ovaj predmet, dok je Milan imao istorijski kontekst specifičan. Da, tako je, ali sad kad pričate o tome, kada čovjek odluči šta će upisati i čime će se baviti, šta će najpre da studira, to je teško odgovoriti u smislu da vas opredeli i konačno i odluči neki pojedinačni događaj. To je mnoštvo različitih uticaja koji se skupljaju prosto i na taj način vas negde usmeri. Ja se sjećam da sam još u kraju osnovne škole to čvrsto odlučio i to je tu odluku. Nikad nisam menjao i u tom smislu je to bilo zaista trasirano. A sad, šta je tačno bilo? Da, ljubav prema čitanju, tako je, uvek je to, to je prosto nužna stvar kogod se bavi proučavanjem književnosti, jer ako toga nema, onda je to zaista pogrešan put. Dakle, to u tom smislu da, i sećam se tako, sad ono, to su vam sad fragmenti i koje izlačite negde iz magle sećanja. Sećam se da sam baš kao mali otišao u bioskop da gledam Društvo mrtvih pesnika, dakle, i sećam se da je taj film znatno... Oh, Captain, my Captain. Ali ne mogu reći da je to presudno, ali jedna od tih tačaka na putu je bila ta. Ja mislim da ne postoji student književnosti koji nije zapravo pogledao Društvo mrtvih pesnika. Nama je to razredna... Dobro, ali koja gleda u bioskopu, to je već nešto. Dobro, vi ste imali tu prednost. Mi smo nažalost gledali na malo na kraju. Nama razredna iz srednje škole zapravo preporučila taj film, jer smo bila malo zainteresovana za književnost objektivno. I ja se sećam, ja sam pisala celu kritiku filma njoj na mail, ona se oduševila i eto, mene sad dobro. Tako da, a evo ostalo, Robbie Williams je jedan od mojih omiljenih glumaca. Moram priznati, Robbie Williams je na jedan od svima. Ne! Da, znači film je imao svoju misiju. Ima. Postigao. Nama se bliže praznici, ali sa praznicima se bliže i ispitni rokovi. Doduše, ja ne znam za tebe, ali ja uopšte ne osjećam tu prazničnu opuštenost, tu atmosferu. Ja se više osjećam kao da sam stavljena na Minsko polje. I pa se bez ono ne mogu te krivi.
Ja sam stavljena sad na front, čekam momada. Mislim, šalo na stranu, ja preterujem. Mislim da ovdje ipak neko može da me uputi, odnosno nas, kako je to zapravo bilo 90. godina u takvim okolnostima. Nama je to sve krajnje strano, krajnje nepoznato. Mi, mislim, jedini front s kojim ćemo mi da se suočimo jeste nečija katedra. I to se pritom vidi. A ovdje imamo priliku da nam pokažete i da nam ispričate vaše vojno iskustvo i neke karakteristične situacije i okolnosti koje dolaze sa time, recimo krizne situacije, potpuno drugačije od ovako svakodnevnice, banalne, gde se totalno menjaju neke strukture u društvu, gde se padaju maske. Vi ste profesor pomenuli da su zavijale sirene na predavanju. Naprimer, znači to je potpuno van naših razumevanja. To mi, nama je to prosto nepoznat teren. Pa ja pripadam generacijama koje su imale modelovan prema kulturološkom obrascu put. On je podrazumevao da završite srednju školu, da kao muškarac završite i odete u vojsku na odsluženje vojnog roka, pre toga upišete fakultet i nakon odsluženja vojnog roka nastavite sa studijama. E sad, ponavljam, generacijama kojima ja pripadam se poklopilo nekoliko tih istorijskih trenutaka. A to je, recimo, da ja sam otišao u vojsku 92. godine, kada se zbivalo ono što se dešavalo i što opšte poznato na prostorima bivše Jugoslavije, a izašao sam iz vojske i počeo da studiram u vreme velike krize i velike inflacije 93. Studiranje u tom periodu je bilo, pa malo je reći, otežano zbog materijalnih okolnosti koje su pratile naše roditelje, prevashodno onda i nas, mladi, to podnose lakše, naravno. A onda su se stvari komplikovane, jer kada sam završio studije, to je bilo 98. godine, 99. nas je sačekalo već bombardovanje i ponovo je moja generacija negde u uniformama iznova, kao rezervisti smo ponovo išli da odužimo svoj dug. Jel frizura ostala iz vojske? Pa, mislim da je tradicionalna, da ne kažemo decenijska. Tako da, ono što bih ja možda izdvojio kao iskustvo koje mene je iznenadilo, a za ovaj povod može biti možda interesantno, to je nešto što se desilo u vreme bombardovanja 99. I ja sam bio sa jednom grupom svojih saboraca na jednom terenu gde nismo baš bili dobrodošli, nismo očekivali gostoprimstvo i morali smo provesti nekoliko noći na otvorenom napolju, prepušteni sami sebi. I u jednom od tih momenata kriznih, kada se već nije znalo kako će se to sve razvijati, a bilo je prilično opasno u pojedinim momentima, mi smo prekraćivali vreme, naravno pričajući, šaleći se i tako dalje. I u jednom od tih trenutaka ja sam spontano, valjda me neko pitao, više se ne sećam, počeo sam da prepričavam neke istorijske romane u kojima postoji ratna tematika. Naravno, nešto sam prepričavao po sećanju, nešto sam malo izmislio, pošto kraj mora biti srećan i tako dalje. Pa sam, odjednom je taj krug oko mene rastao, formirao se neki krug slušalaca i postao sam pripovedač kao iz narodne tradicije. I pokazalo se... Da, pokazalo se zaista da to znanje iz književnosti i taj pripovedački dar koji neko ima, ja ne kažem da imam, ali u tom trenutku sam bio prisiljen da ga aktiviram, da se pokaže kako čovek u takvim trenucima, kada je opasnost relativno velika, ima potrebu za nekom lepotom koja daje nadu da se može pretrajati makar do sutra. Ili bar da se može zatrajati do kraja u nekom boljem raspoloženju nego što je zatečeno. Tako da, to je jedna anegdota koje sam se prisetio sad, pa možda može biti zanimljiva slušalcima. Moje iskustvo, na primjer, to je kad ste pomenuli za vojsku, ja nisam imao, sad igram tih životnih okolnosti, nisam imao priliku da budem u vojsci kada je bio rat 99. ali sam bio u vojsci 5 godina kasnije, 2004. a u kontekstu tog rata i bombardovanja ja sam, na primjer, služio na granici sa Kosovom, administrativnom linijom, što bi se reklo. I onda je bilo interesantno više puta kad ste pomenuli i trema koja se pojavljuje, na primjer, na ispitima. Interesantno je kad čovjek ostane sam, na primjer, u noću ste na straži, prosto to je neka baza na obroncima
Kopaonika, dakle, kod Lukovske banje. I, i sami ste na straži, prosto je tako, noć, planina, sneg. A meni, na primjer, u tim trenucima isto uvijek bilo interesantno prisjećanje književnosti. Dakle, nešto vam prosto prođe kroz glavu dok ste sami, tako, ili, ili Zov divljine, ili Beli očnjak, romani zbog tog krajolika, planine i sve. Ili, na primjer, Rakićevo na Gazimestanu, jer sa druge strane je protivnik koji ne želi vam dobro. Dakle, prosto je interesantno kad čovjek se tako nađe sam i sam pred prirodom, dakle, i bez drugih ljudi, da vidite prosto koliko smo mi sitni to, i u tom planinskom ambijentu mi uvijek pada na pamet Kočićevo kroz Mećavu, dakle, u tom smislu, vidite gde nam je mesto zapravo. Tako da, to je nešto što nije anegdota, ali onako interesantno iskustvo. Kako je bila reakcija okoline na vašu profesiju, mislim u vojsci pre svega? Jel su vas odmah, da li su vas prihvatili, da li je bilo neke burne reakcije, da li je bilo možda nekog nepoštovanja na početku? Ne, zovu vas profoj. Pa zavisi, u redovnoj vojsci ja sam tek bio student, neko koji je upisao fakultet, pa je bilo tu ljudi koji su upisivali različite fakultete i to nije se negde primećivalo. A kasnije, 99. Pa moram priznati da kad sam stigao u svoju jedinicu da sam bio poprilično egzotična pojava, kao svršeni student književnosti, postdiplomac i tako dalje, a ostali su bili prekaljeniji ulogama koje su nam bile nametnute tada, pa je bilo onako malo i rezerve i sumnje, verovatno i neke vrste uzdržanosti, međutim to se razvejavalo vremenom, a ovaj moment kad sam postao pripovedač je bio valjda trenutak inicijacije prave u tom okruženju. A inače zanimljivo je možda za naše buduće kandidate za studije kako izgledalo 92. godine kada se neko opredeli da studira književnost. Dakle, to je vreme velikih lomova u državi, sluti se ekonomska kriza, 93. već i da ne pominjem, i onda saopštiti roditeljima i svom okruženju da vi hoćete da upišete, da studirate književnost, izaziva prilično čuđenje kod onih koji vas ne poznaju, jer se svi okreću nečemu što je profitabilnije, što ima veću izvesnost. Naravno, u tom momentu je delovalo sve da je poprilično mračno i da studirate književnost i umetnost da vas neće odvesti nekim sigurnim putem, međutim stvari se okrenu. Hoću da kažem da je suštinski važno, u mom slučaju, ne želim da ga univerzalizujem, ali možda nekome može poslužiti kao primjer, bilo je suštinski važno da se držim onoga što želim i što volim. A kad smo već kod ove teme vojničke, kad sam završao srednju školu i na onom testu za profesionalne sklonosti koji se radi kod psihologa, meni su te sklonosti pokazivale da treba da idem na vojnu akademiju. Tako da, stvari su se... Krajnji blizu. Da, ali stvari su se, evo, vidite kako se prožimale u životu obojice ta polja. Je bilo nekih, mislim, ja još sad ne mogu da zamislim taj pritisak, taj stres, to je nama stvarno jedna istorijska priča, to je, no. Ali sada kad se vratite nazad, je bila neka situacija koja vas danas navede na smeh, a da ste u tom trenutku, da niste znali kud ćete? Bilo je takvih situacija, bilo je situacije koje su bile i tragikomične i tragične i koje su možda bile teško i opisive sa ove distance unazad. Ja se sećam jedne prilike kad se očekivalo na jednom mestu gde smo bili raspoređeni da će doći do dejstvovanja avijacije neprijateljske. I onda se očekivalo u tom momentu, u nekom periodu gluvog doba noću, da možemo biti u opasnosti velikoj. Mi smo vreme kratili igrajući karte. A onda je u jednom trenutku čula se komanda na osnovu koje mi treba da odstupimo, što pre možemo. Čula se ta komanda i svi smo počeli da napuštamo položaje prema utvrđenom rasporedu. Kako? Neki su
neke naše kolege su bežale zaboravljajući delove opreme i to je poprilično bilo komično, da ne opisujem šta se, a u stvari se desilo da je nešto je palo, došlo je pao je neki predmet i u strahu, kako su velike oči i napregnuti živci, svi su počeli da beže, tako da je to bilo na kraju komično. Ne mogu sad da opisujem sve detalje, naravno, ali hoću vam kažem da je kratak taj put od momenta kad su vam nervi napeti potpuno do tog komičnog rasterećenja. Tako da bilo je toga. Kada već reč o rasterećenju, ja mogu da pričam iz svojeg iskustva, ali znam da i mnogi studenti prolaze po slično iskustvo. Upis studija nosi su sobom neko preispitivanje i znam da mnogi ljudi se osjećaju kao da nisu na pravom mestu u prvoj godini. Znači imamo iskustva sa usmenim ispitom, seminarskim radovima, koje je potpuno drugačije od srednjoškolskog iskustva, srednjoškolskih zahteva. I znam da mnogi ljudi preispituju sebe, prvo osjećaju se kao da nisu, recimo, zadovoljili potrebe svoje sredine. A znamo kako sredina ume da bude demotivišuće kada je reč o književnosti i ovako generalno o društvenim naukama. Zanima me, da li možete da podelite neki savet ljudima koji se nalaze u ovakvoj situaciji, karakterističnoj situaciji u kojoj se svi nalaze u jednom periodu života? Kako vi prevazilazite te probleme i šta možete da im poručate? Ja mogu da se setim, na primjer, to se uvijek trudim, jedno je sad pričati sa ove pozicije, ali ja mogu da se setim kada sam ja bio prva godina i kada spremam usmeni ispit koji sada ja predajem, sećam se da prosto morate da odvojite vreme i morate da pročitate sve što se od vas očekuje da pročitate i morate da učite to, da ponavljate. I sad ono što jeste najvažnije, što se čini mi se pomalo gubi iz vida, zaista je potrebno to izgovoriti naglas, dakle pričati. Zato je važan, čini mi se, usmeni ispit, jer jedno je kad vi preslišavate se onako otprilike i mislite da ja ovo sve znam, a drugo je kad treba da ispričate, pogotovo nekome drugom. I onda kad to prođete zaista, kada zaista se čujete svoj glas kako ponavljate ono što treba da znate, onda ste sigurno spremni. I to kada uradite, onda nema treme. Trema je tu kad niste sigurni, kada znate da nešto niste sve spremili kao što je potrebno, niste pročitali sve, ne daj Bože, dakle, ali kada vi zaista pročitate sve, onda je to jedan razgovor koji je prijatan. E sad, savjet je, čitajte na vreme, ja tu uvek gnjavim studente na početku, čitajte odmah, ne gubite vreme, jer to je prosto nešto što je fizička stvar, prosto možete da pročitate određen broj stranica u određenom vremenu, ne možete brže, i to je to. Jedan od ciljeva prosto ove emisije jeste da mi vas, naravno ako izuzmemo samo obavezu da se čita, da se radi na vreme, jeste da mi vas kao profesore predstavimo više kao ljude nego kao samo profesore, da mlađi studenti vide da to nije ništa toliko strašno. Mislim, i mi smo jednom došli prvi put na prvi usmeni ispit i prepali smo se, kao i većina. I onda samo hoćemo te da vidimo kako da ih motivišemo da zapravo nije toliko strašno. Pa neka znaju samo da smo i mi bili nekada studenti. Dakle, mi smo ta iskustva prošli i ovo što smo čuli, to su dragoceni savjeti, prosto kada je čovek siguran u sebe i kada je staloženo to znanje i kada je primenio sve ovo što je rekao kolega Milan Aleksić i naravno kada imate iza sebe jedan položen ispit, pa dva, pa tri i tako dalje, stičete samopouzdanje koje imate da se oslonite. To što ste rekli malo čas da ponekad dođe do sumnje u tome, u pogledu toga šta očekuje od vas okolina, treba čovjek da raščisti sa sobom. Dakle, okolina koja brinula o vama, prevashodno mislim tu, pretpostavljam da je uobičajeno to bude porodica i najbliži, oni vam uvek misle najbolje. I oni će vas razumeti i kada niste na najvišem nivou i kada ste odlični. Oni će vam dati podršku. I nema potrebe da bilo ko od studenta razmišlja o tome da li će nekoga razočarati ili neće. Nećete vi nikad razočarati onoga ko vas voli, on će vas uvijek podržavati. A ako se i desi da u jednom momentu ne budete na visini zadatka kako ste vi to zamislili i kako ste to sebi zacrtali, znajte da ćete biti sledeći put ako uložite više truda. I prema tome budite mirni. Ali mi se kao ispitivači uvijek trudimo na samom ispitu, kad vidite da je nekog obuzela trema, da prosto malo relaksirate atmosferu, ispričate neki vic. Dakle, u tom smislu opustite sagovornika da tu ništa nije strašno. To je
To je jednostavno prirodno iskustvo studiranja. Prvi uspeni ispit, da. Prvi mačić se baci u vodu, sad ne. Pa jeste stvarno tako. Ja ne bacam svoje prvo mačić. To kod moja mačić stoji. Kod ovdje šest, obično, ovaj, sledi tu logiku. Prvi mačić, prvi mačić. Jeste. Profesore, pomenuli ste malo pre da ste bili u Katarskoj srednjoj školi spremni za vojnu akademiju. Mi smo načuli još odavno da vi trenirate karate ili da ste trenirali sad, ne znam da li je to sadašnje ili prošlo vreme. Pa jel postoji i kolika je zapravo povezanost između vašeg slobodnog vremena i možda čak i profesije ili ne znam, vaše generalne svakodnevice, jel ima? Zašto karate? Da. To sad pitanje nas vraća u ne tako blisku prošlost. Dakle, ja sam počeo se bavim borilačkim veštinama i davno. Dakle, mislim da 1984. na primjer. I dan danas, naravno, vežbam rekreativno koliko pristaje mojim godinama i fizičkoj kondiciji i tako dalje. Splet okolnosti je bio, ne znam, neku sam osjećao u sebi ljubav prema borilačkim veštinama, borilačkim sportovima, to su dve dimenzije, ali bavio sam se i jednim i drugim i to se razvijalo, to je formiralo na neki način moju ličnost, ali htio bih da kažem nešto malo uopštenije. Ja mislim da je za svakog mladog čoveka, osim onih opštih mesta, da je dobro baviti se sportom zbog zdravlja i tako dalje, da je jedna komponenta tu takođe jako važna, pokazuje se i na studijama. To je da oni koji se bave sportom razvijaju samodisciplinu, razvijaju samopoštovanje i samopouzdanje. Jer savladavajući mnoge prepreke, bivajući uporni, marljivi, učeći se poštovanju prema učitelju, treneru, onome ko vas vodi na tom putu, drugo, savladavajući konkurenciju na raznim mestima, raznim nivoima, savladavajući sebe, što je najvažnije, stiče se samopouzdanje, samopoštovanje i samodisciplina. I to se tačno vidi kod nekih studenata koji se bave sportom. Prema tome, ja bih preporučio svakome da se bavi sportom, naravno, jedna od žali koje je meni ostao u životu je to što sam ja hteo možda u jednom momentu da budem i profesionalni sportista, ali to je bilo nemogućeno zbog nekog sticaja okolnosti, no svakako ostaje mogućnost sad rekreativno mogu da se bavim onim što volim i da budem sam sebi trener, već toliko godina imam. Sad ono što niste znali je da ja imam žuti pojas karate. Nisam daleko došao, Ne, samo bih dao da ovoj priči kolege Petakovića, to jeste zaista, i samo jednu značajnu razliku, ja sam se tu tražio, malo sam išao na karate, pa posle na odbojku i na kraju košarku sam najduže trenirao. I ono što bih ja dodao samo nadovezujući se, jeste da i kolektivni sportovi su interesantni zbog toga što se onda učite i timskom radu. Dakle, da niste sami, jer ovde karate tu ste sami, dakle tu nemate dakle ekipu. I isto tako je važno imati na umu da se kroz sport učite i da gubite. Da se učite da pretrpite poraz i da ustanete posle tog poraza da nastavite dalje. Dakle, to je opet vezano i za ono malo pripričao tremit. Čak i da se desi nešto loše, padnete ispit, ništa strašno, idemo dalje. Dakle, čovjek se pridigne, popravi i savlada. Jer to su sve prepreke, kao bajkama, prosto morate pređati. A pored sporta, slobodno vreme, ispunjavate kako? Ko je slobodno vreme? Kako naći slobodno vreme? Kako organizovati svakodnevnicu? Da li postoji slobodno vreme? Pa ne, postoji naravno, ali to je više rezervisano, na primjer, za raspust. Dakle, to je jedino vreme gde možete zaista nešto da se ozbiljnije bavite nekim hobijem ili tako nešto u tom smislu. Ja mogu da kažem, na primjer, da ja volim da pecam. Stvarno? Ali nikad nemam vremena da odem da pecam, to možda leti malo, eto, i to je sve, da. Zato kažem, ne mogu da kažem da stižem da to radim, pa onda je pitanje koliko je to hobi ako se to s vremena na vreme. Pa dobro, svakako je interesantna stvar. To je prosto nešto, ono što je ljudsko normalno, ono što mi sa u učionici prosto ne poznajemo. Šira dimenzija. Za nas je pojam slobodnog vremena relativan, pošto je naše radno vreme, nije baš klasično radno vreme, i uopšte potreba da
se i stalno usavršavate i da budete u tokovima, podrazumeva da mnogo vremena trošite i kod kuće, radeći na materiji kojom se bavite, koja spada u vaše naučne oblasti. Studenti verovatno misle da najveći deo našeg radnog vremena pripada radu sa studentima. Međutim, nisam siguran kad bismo u procentima to računali da je to baš tako. Drugo, za našu profesiju je generalno karakteristično da neretko unapred imamo isplanirano celu godinu. Znate, vi znate šta za dva meseca, ako pišete neki rad ili pišete knjigu ili idete na neku konferenciju ili idete na neku, imate predavanja negde, vi često po godinu dana unapred znate šta vam kada dolazi. I ta vrsta raspoređivanja obaveza ume da bude i stresna. Jer se sustižu obaveze, nešto niste stigli da uradite, drugo vas već čeka i tako dalje. Tako da slobodnog vremena ima relativno malo, a ja bih volio da počnem da pecam. Tako da, meštar je tu, učenik je tu. Sve što je potrebno. Eto, volim ja generalno slobodno vreme ili se bavim sportom ili druženje sa dragim ljudima. Ne gledate filmove? Da li postoji neki film koji biste mogli da nam podarite sa nama, nešto što je na vas ostavio utisak? Obično izbegavam pitanje koji vam je omiljeni film, zato što niko ne može da odgovori na takvo pitanje, prosto postoje toliko. Odgovor ne postoji. I stvarno ljudi se zbune kad tako nešto postavite. Ali neki film, neko iskustvo, neka nit koja je postojala između tog filma i vas, neko koje je ostavilo baš utisak na vas. Ja sam već rekao, Društvo mrtvih pesnika na početku, da, to, jer je to film koji je prosto pred dugo vremena gledan. A ovako se kad mi pitate, pa ja se sećam, na primjer, nekog argentinskog filma koji je meni ostavio dubok utisak, onda nekog danskog filma, ali to nije, da kažem, nešto što je, to je prosto neka vrsta trenutnog utiska. Dakle, taj argentinski je bio tajna u njihovim očima, to je kriminalistički film, dakle, to su sudski procesi i zločini, dakle nije nešto što je vrhunsko umetničko delo, ali prosto bio jako interesantan jer je u pitanju i zločin s jedne strane, ali i ljubav. Onako vrlo interesantno postavljeno pitanje odnosa ljubavi i osvete. Dobro, ne mora možda da bude, mislim, stvari koje su popularne su sa razlogom, većim ili manjim, ali uopšte ne mora možda da bude u interesovanju da mi jurimo za tim što se danas kaže mainstream. Mm-hmm. Prosto, ja lično kad biram filmove, ne volim toliko da gledam one najpopularnije. Naravno, to ću u nekom trenutku da zovem. Mislim, svi smo mi gledali film u jednom trenutku. Naravno. Ali, ja, na primjer, više gledam sad, kada bih izabrala kad imam vremena. U stvari, da kad gledam film, gledam nešto za šta sam bukvalno raspoložena u tom trenutku. Nebitno da li je to neka romantična komedija ili će to da bude neki naučni film, neki, ne znam, neka naučna fantastika, sad bukvalno prestala sam da gledam ono što je sad poznato po tome što je kvalitetno. Mm-hmm. Tako da to je totalno nebitno, stvarno. Ne, sad kad kažete sad mi pada na pamet Fellinijev Amarkor, to je film koji se vraćate prosto jer je toliko veseo i životan da prosto ne znam, ali... Postoje toliko filmova, toliko malo vremena. Ne znam, meni je interesantno, znam da nisam jedini, da gledam recimo filmove iz drugih kultura, potpuno stranih nama. Mi smo sami po sebi kontaktna kultura, toliko uticaja i onda je meni interesantno da se vratim nekim, recimo, istočničkim potpuno uticajima. A znam da nisam jedini kada kažem da recimo Studio Ghibli ima velike uticaje na mene, recimo njihov začarani grad, Spirited Away. Naravno. To je obilazio recimo naše detinjstvo. Da li postoje tako neki filmovi karakteristični za vas? Sad kad prebiram o sećanjima, kad govorim o detinjstvu, recimo filmovi kojih se ja sećam, a to mi sad se pojavljaju onako kao neki bljeskovi, recimo Casablanca je film koji mi je ostao u sećanju. Znam da sam ga gledao prvi put, gledao sam ga posle nekoliko puta, sećam se da sam bio prilično mali. Recimo film takođe koji mi je ostao u sećanju i u sećanjima, rekao bih mnogih, to je Leptirica. To je jedan od filmova, da, koji... Ali, sad je to... Trajalo bi to prisećanje.
Znači što je mi interesantno ovo sad, kad isto je kad prebiram po sećanju, na primjer, gde se komedijan slučaj, na primjer, umešao. Igrom prilika sam gledao nekoliko, prvi put sam u stvari nešao na taj film, to je film Povratak ruskog režisera Zdjaginceva. To je film iz 2003-2004. Godine, prilike. I bilo mi interesantno što kažem komedijan slučaj. Je vrlo interesantan film da se priča, prosto pokazuje vam priču koja nema. Vi ne znate ništa šta se desilo, a film je odličan. A ilustracija iz tog filma, dakle onaj glavni glumac kada se penje neke medvjede, se pojavila na koricama prvog časopisa gde sam objavio prvi rad. Tako da, eto, to je sad interesantno, to mi je palo na pamet, da ta vrsta povezanosti koja je potpuno iracionalna, slučajna, potpuno slučajna. To je ta nit, a recimo sad kad smo pominjali Gativicu, veoma zanimljivo kako generacije stupaju u kontekst s tim, drugačije generacije, drugačije. Mi recimo možda na YouTube-u nađemo neki isečak tog filma, znači meni je pogotovo ostao sećanje onaj moment kada ovako on ulazi u ono, u kuću i vidi nju na postelji i vidi ovako, približava se i vidi da je probušena zapravo, pošto je vampir, i tada shvate zapravo. I njih dvoje se pogledaju u nekom novo jezivnom trenutku, pogledaju se i onda se dogodi ona transformacija. Da, definitivno, ono što je zajedničko je dostavlja trauma na sve generacije. To je. Mi je nedavno jedan profesor pomenuo da je čuo reklamu gde je bila muzika iz Leptirice i gde je ugasio televizor u tom momentu, jer nije htio da se prisjeća toga. Sad, ako vam je ovo pitanje bilo strašno, nama se, mislim ne samo nama, generalno, i čuli smo i od profesora koji su gledali prethodnu emisiju i od studenta koji su gledali da im se jako dopalo pitanje sa policom i pustim ostrovo. Dakle, mi smo sad vas stavili na pusto ostrovo, na dva različita pusta ostrova i imate jednu policu sa knjige, malo veću, jer znam, zavisi. Šta se nalazi na vašoj polici? Znači, pretpostavljamo da nismo egzistencijalno ugroženi na tom pustom ostrovu, jer možemo i da čitamo. Pa dobro, šta god bih nabrojao za tu policu, ona bi bila premala. Poneo bih majstora i Margaritu, Bulgakova, pa onda Saramaga, recimo Slepilo, Don Kihota, Rablea i tako dalje. Dakle, šta god da bih vam nabrojao sad, kad bih vam nabrojao sada, ta polica bi bila mala. Međutim, vreme provedeno na pustom ostrovu zapravo bih iskoristio da napišem jednu knjigu pisama. Pisama ljudima koje popularno nazivamo sada tihim herojima. Zapravo tihim herojima mog života. Svim ljudima koji su doprineli na bilo koji način, u manjoj ili većoj meri, da unesu nešto svetlosti u moj život. Dakle, to vreme tihovanja, da ga tako nazovemo, na pustom ostrvu, iskoristio bi za jedno unutrašnje putovanje za koje čovek neopravdano nema vremena često u svakodnevnom životu. I pokušao bi zaista se prisetim svih tih ljudi i da svakome na neki način napišem pismo zahvaljujući mu se na onome što je učinio za mene. Dakle, ta polica bi verovatno bila u sve knjige koje bih nabrojao možda bogatija i za tu moju skromnu knjigu koja pripada tom redu. To je baš lepo odgovor, stvarno. Sad kad mi kažete, meni prvo pada na pamet Gospodar Muva Goldingove, je to knjiga, to s tematikom ostrva, je tako pusta. Ali pored nje koja pokazuje dakle, jednu grupu dečaka koji pade avionom na ostrovo i preživljavaju tu, pada mi na pamet i knjiga Samo smo se igrali, jednog grčkog savremenog pisca, Dimitrisa Mingasa, koja nema veze sa tematski sa ostrovom, ali ima veze sa prijateljima. Dakle, da se pokazuje jedno društvo, dakle, jedna grupa prijatelja kroz život i onda je u tom smislu interesantno jer pokazuje zapravo odnos jednog čoveka sa svojim najbližima kroz vreme. I plus, što je ona, da kažemo, u tom smislu malo opuštenije smišljena jer prati prosto tu grupu prijatelja koji gledaju finale svjetskog prvenstva u fudbalu. Dakle, u tom smislu je bila vezana za letnju razbirljiku. A sa druge strane, ako treba da se preživi na pustom ostrovu, onda su to neke praktičnije knjige potrebne. Sigurno. Nalazimo se u prostoriji koja je bila važan deo života jedne dame koju ćemo imenovati, a zove se Milena. Ona je bila sekretarka u ovoj prostoriji. Mi smo čuli raznorazne priče.
koje su nam bile jako zanimljive. I sad želimo bismo da mi to podelimo i sa ostatkom, s našom publikom. I ne samo njenu priču, već i generalno zanimaju nas neke anegdote, neki zanimljivi događaji i uopšte razlika u katedri u prošlosti i sada. Nije to neka sad daleka prošlost, ali da... Osjete se razlike. Svakako iz generacije u generaciju postoje razlike. Mileva Čuturila bila je sekretar naše katedre i neki su uz njeno ime pripisivali, pa izgleda s pravom, odrednicu legenda. Dakle, ona je zračila pre svega neizmjernom ljubavlju prema katedri, prema svim zaposlenim na katedri, i ona je istinski pripadala ovom fakultetu i katedri i oni njoj. Imala je autoritet koji je nezamisliv u ovim okolnostima današnjim. Dakle, preći ovaj prostor koji ne vide naši gledaoci, sada od 2-3 metra od ulaska u sekretarijat pa do stola Milevinov. To je bio zalogaj koji nisu mogli mnogi da savladaju, niti je Mileva to dozvoljavala. Dakle, Mileva kad se pojavljivala u hodniku, to je bio moment kada izlazi glavnokomandujući, dok se vojska raskriljuje na sve strane ili otvara more na dva dela. Moram priznati da ni mnogim dekanima nije bilo lako, nije im srce bilo na mestu kad bi ih pozvala Mileva na strogi pregled i ocenu njihovog ponašanja. Ali iza svega toga, kažem, projavljivala se jedna ogromna ljubav za ovu katedru, za sve ono što ona predstavlja u našoj kulturi i za sve one koji na katedri rade. I sećam se, tu je više bilo anegdota sa Milevom. Mileva imala dva telefona fiksna i često se dešavalo da je pozove neko na jedan i dok ona razgovara zamoli za trenutak pažnje, pa onda se javi na drugi, a onda shvati da se ta dva čovjeka poznaju koji je zovu, pa onda spoji slušalice da se oni ispričaju dok ona vodi razgovor sa nekim trećim, recimo sa studentom koji je ušao tu i dobio je mogućnost da pristupi ovom svetom mestu, a to je sto našeg sekretara. Dakle, Mileva je bila jedna originalna ličnost kakvih je bilo na fakultetu i kakvih će nadamo se biti i u budućnosti. Vodio se drugačije bio život na celom našem fakultetu, upravo rekao bih i zbog tehnološke revolucije koja nije uzela maha tada, čitaonice su bile pune, studenti su dolazili da čitaju, da uče, komunikacija je bila neposrednija jer nije bilo mogućnosti da vi komunicirate mailom ili elektronskim putem na bilo koji način, ali naravno ovo što ja govorim sad, iako ima jednu patinu nostalgije, dozvolite, to pripada mojim godinama, to ne znači da generacije koje sada studiraju nemaju pravo da smatraju da je ovo vreme najlepše u njihovom životu, kao i oni koji će doći u budućnosti da uživaju u svom studiranju. Ja, na primjer, Milevu nisam upoznao u profesionalnom delu, da kažem, njene karijere, jer ja sam je znao samo kao student zapravo. Nisam, kada sam ja došao na katedru, ona je već bila u penziji, u tom smislu ne znam kako izgleda sarađivati s njom kao... Ali sećam se kako izgleda ovog iz studentske tačke gledišta, dakle, prosto je zaista bila stroga. Ali se prosto znalo da, sa druge strane, ta strogost nije preterana i da je ona u osnovi, da kažemo, dobra. I sećam se da mi je pred kraj studija našla neku knjigu i poklonila mi je, jer prosto vidite da je to čovjek koji je zaista posvećenik. Dakle, ona je našla neku hrpu knjiga koje su stajale u nekom ćošku, dakle, Skerlić u spomen, na primjer, iz 64. kada je godišnjica bila ili tako nešto. I onda je to delila studentima, dakle, da se iskoristi u tom smislu, jer je to nešto što nikad ne znate i naravno da je zatrebala. I u tom smislu meni je uvijek drago da se setim, dakle, tom svetlu Mileve, dakle, prosto brine o knjizi i da onda nije slučajno ova priča koju kolega Petaković reče da je prosto bilo tu zaista važan deo katedri. Da, kad vam se obrati Mileva, prvo što vam je padalo na pamet, to je šta sam zgrešio. To je bio, pa jedna od situacija je bila ta kada me pozvala zapravo da
mi nagovesti da, da se ovde otvara možda mesto gde treba ja da počnem da radim i zove me iz nebuha, nisam se tome nadao i kako sam čuo njen glas, ja sam pomislio verovatno da neki dokument nisam overio, da neki ispit nije zaveden, da sam nešto pogrešio u prošlosti, međutim naravno sa Milevom kad ju poznate ta ovaj ozbiljnost, ta autoritet kojim je ona zračila i umela je to da nosi na najbolji mogući način, ovaj, razumelo se odmah da to nije ništa što je strogo, nego što je dobro namerno strogo, da tako kaže. Što se tiče anegdota sa studijom ili možda već kad ste već krenuli da radite, to je generalno studentima jako zanimljivo da slušaju, zato što mi dođemo na fakultet i o vama znamo isključivo ono što nam vi pružite. Pružite nam znanje iz predmeta koje slušamo u tom. A pritom sa anegdote najbrže pamte. Anegdote se pa. Poprilično. Nema cenu izraz lica studenta kada recimo vide profesore u nekim okolnostima koje su neočekivane. Ako sretnete svog studenta recimo na nekom rock koncertu ili u prevozu negde i tako dalje, u prvom momentu teško je da li mogu da sakriju taj ovaj izraz iznenađenosti potpuno, koji bi trebalo da kaže otkud vi ovde. Tako da je to mi je uvek simpatično kada negde u takvim okolnostima sretnem studente, vidi se prosto na licu ta borba u nekoliko sekundi gde shvati ono što ste vi pomenuli na početku i što se međusobno ne isključuje, da smo i ljudi i profesori. Pa imamo pravo i mi da neki privatni život. Naravno, anegdota ima sa studija i drugih nekih okolnosti, ali ne moram ulaziti u sve rukavce. I ono što je važno, da oba mogu da koegzistiraju, da je, znači, i ova živa strana i profesorska strana, da je stručnija atmosfera, da su postoje neke norme, i da je podjednako zastupljena. Apsolutno. No, dobro, naravno, jer ono što je rekao ste malo pre, jedna strana života su te neke privatne okolnosti, druga strana je profesionalna, to su dve strane jednog čoveka, tako je. Tako je, kao što mi imamo studenta ovde koji su sjajni sportisti, recimo atletičari, skijaši, imali smo koleginicu koja igra fudbal, dakle iz raznih disciplina, ima ih koji se bave glumom, sjajnih muzičara, to su sve neki tokovi koji se slivaju privatnog života, privatnih interesovanja, onda onoga što bismo nazvali budućim profesionalnim interesovanjima, to je studije književnosti i profesura nekada, to se sve slije i to čini bogatstvo zapravo života na univerzitetu. Kada bih sada pogledom unazad pokušao da obuhvatim ono što je najvrednije, što sam stekao studirajući i baveći se ovom profesijom, to je mogućnost da upoznam neke sjajne ljude. Dakle, što svoje profesore, što svoje kolege, što svoje studente, jer od svih njih vi nešto učite, nadajući se da ćete kada dođete u moment ili kada podučavate i vi moći da budete putovođa u najboljem smislu te reči. Dakle, upoznavanje ljudi koji su različitih interesovanja, širih pogleda nego običan, prosečan čovek, ovaj, to je bogatstvo univerziteta i bogatstvo studiranja književnosti i jezika se ogleda u širini interesovanja, širini horizonta i mogućnosti da se vi u toj širini horizonta snađete i da nađete neke srodne duše koji će vam biti sabesednici na obostranu korist i zadovoljstvo. Jeste. I meni se čini sad ovako izlaska i sa izlaskom iz srednje škole, da je to stvarno jedan veliki faktor na koji mi nismo čak ni svesni koliko može da utiče na nas, okolina u kojoj se nalazimo. Direktno, ali možda nekad i indirektno. Koliko samim time što smo sa nekim ljudima koji imaju neke ambicije, usmereni su ka nečemu napred, i mi postajemo takvi. Jednostavno postajemo procentualno ono sa čime smo okruženi. Bili mi svesni toga ili ne? Koliko ste vidi, pošto ste već pričate o tom upoznavanju studenta, je li istina da je stvarno razlika u generacijama toliko drastična?
Jer mi, ne znamo, mi smo opet jedna generacija, tu smo i otići ćemo, a vi ste tu i sve vreme pratite taj neki tok. Koliko se zapravo brzo menjaju generacije, na koji način? Pa ne možete mi reći da se tu sad nešto radikalno menja, studenti su studenti, dakle imate one koji su vredni, imate one koji su manje vredni, ali ono što jeste, dve su bitne razlike, dakle broj studenta je sada znatno manji nego što je to bio ranije godine iz raznih razloga koje sad nećemo ulaziti, ali i sa druge strane ono što se promenilo jeste to pomeranje prema digitalnoj sferi, dakle kada sam ja bio student, prosto niste imali telefone sa kojih možete da čitate, dakle, i mnogo manje je bilo računara, dakle, to se menja, ali to ne mora nužno da bude negativna stvar, to je nekad prosto vam olakšava pristup nekom članku, ogledu, pripoveci, pesmi koju traži, dakle, to ne mora da bude negativno, tako da studenti ako to iskoriste, u tom smislu će biti njima još lakše, a ono što može da bude negativno ako to sada zloupotrebe, ako su stalno na društvenim mrežama, ne čitaju, onda će se to videti kasnije, dakle, ali to je sve do čoveka, do pojedinca, nema što to generalizujete. Da, i moj utisak je takav, dakle, ne može da se generalno uspostavi nekakav model, ne ilazi to u talasima, kao što imate studenta koji bi bili sjajni, da su studirali pre 20 godina, da su se tada rodili i studirali, da studiraju sada, ili u bilo kom trenutku, ima i onih drugih. I odlika vremena koje je, kontekst je upravo ovo što je rekao moj kolega Milan Aleksić, a to je da polako dolazi civilizacija, dolazi u situaciju kada je tehnološka revolucija ne može da bude praćena duhovnom evolucijom. Dakle, ta dva momenta se sada razilaze dramatično i to utiče na promenu, između ostalog i na promenu modela ponašanja. Neko bi rekao sad, tako su mislili i ljudi kada je izmišljena parna mašina, da je tehnološka revolucija zadaje nekakav udar kulturnom obrascu koji je odsudan. Međutim, nikada se nije desilo u istoriji civilizacije da ovom brzinom tehnološka revolucija napreduje. To je gotovo već sada na nivou iz dana u dan. Dok duhovna evolucija je proces koji je daleko sporiji. I ono što bih, ako ja mogu načelno da izvedem, rizikujući da možda i pogrešim, šta je razlika u generacijama studenata, to je neposredni kontakti su sve manji. I između studenata, i između studenata i profesora, i između uopšte u toj vrsti akademske razmene iskustava. To je sada više, sve više se odvija takva vrsta komunikacije u elektronskim medijima, što je možda i prirodno, ali samo konstatujem bez želje da dajem vrednosni sud. Ovako sada, kada sagledamo celu ovu konverzaciju, pomenuli smo kako je katedra izgledala u prošlosti. Koje su razlike? Da li imate neku viziju budućnosti ove katedre? Da li vidite neki smer u kojem ona može da se kreće? Naspram, kao što smo rekli, skroz dinamično vremena koje ni ja ni Natalija više ne možemo da pratimo. I nas tehnologija nadilazi. I možemo samo da posmatramo kako mlađe generacije skupuju kontekst sa novom tehnologijom. Nikad nismo mislili da ćemo da stanemo na to mesto i da kažemo joj, ovo je mlađe generacije, ali nas dostiglo. Ne, to se uvek dešava, to je prirodni sled okolnosti. Ali nikad nismo spremni za to. Da, pa nikad i nećemo biti. Ali. Mi smo uvek deca. U mojim očima ja sam uvek dete i meni je sad, neko da mi kaže ti imaš 21 godinu. 21. Ne znam, mislim da prosto stvari se pomeraju, dakle ne možemo se držati prošlosti večito, ali sa druge strane mislim da katedra će nastaviti da obavlja svoju misiju kao što je do sada to obavljala, okolnosti će se tu menjati, dakle zaista, dakle imamo tu vrstu tih tehničkih prodora koji nekad olakšavaju, rekao malo pre život, nekada možda ne, a i ovo je ključno pitanje sada koliko će se zaista čovečnost promeniti, ali to je pitanje koje prati, dakle još od kraja 19. veka, sudbinu knjige, da li će knjiga nestati? Neće, ona procentualno će verovatno uvek biti čitana koliko je čitana i bila. Samo što je sada ta vrsta zastupljenosti možda zaista manja nešto. Ali ja mislim da će u tom smislu preživeti, da se tu neće mnogo promeniti. A sad oblik sam,
Da li će ona u budućnosti biti potpuno elektronska, to niko ne zna da nam sad kaže. Ja više volim da držim u ruci nekako, je prosto prirodnije. Hartije kad se osjeti pod ruke, pa listanje stranica. Drugačije totalno doživljaj. Slažem se. Da, ni ja ne mogu da pretpostavim kako će se razvijati u tehnološkom smislu naša budućnost, međutim, u jedno sam siguran. Prosveta, generalno, prosvetni radnici, ne samo naše kolege srbisti, nego na svim nivoima, od vaspitača do univerzitetskih profesora, predstavljaju so jedne zemlje. I ukoliko se ne ukaže pažnja zaslužena i ukoliko taj sloj ne naiđe na potporu kakva mu pripada, ta zemlja će obljutaviti. Jer svi oni koji su delatni u nekoj profesiji, svi su se negde školovali u nekom obliku prosvete. Bilo šta da rade, bilo da su zanatlija ili da su, ne znam, pripadnici nekih drugih profesija, specijalizovanih ili tako dalje. Dakle, prosvetna misija je misija i ove katedre. Ukoliko u sve mene u budućnosti prosveta ne bude imala zasluženo mesto, to će biti u mnogome kraj civilizacije. I nadam se da će naša katedra u skladu sa svojom svetlom tradicijom, a njena tradicija je znatna i ova katedra je značajnija od svakog od nas pojedinačno koji na njoj predajemo, da će katedra u budućnosti moći da bude dostojna svih onih naših prethodnika znamenitih i da vrši misiju koju je pominjao i kolega Aleksić i da bude na korist u buduće. Mi ćemo bar dati sve od sebe da potpomognemo. Nema povlačenja, nema predaje. Najčešće pitanje koje ja dobijam kada kažem da studiram književnost je ili šta ćeš ti? Ili, ti ćeš budeš profesor srpskog. Ne. to baš nije tako jasno. Mislim, naravno, profesorski poziv je prelep poziv, ali zaista, ja prva, kada sam bila u srednjoj školi, nisam znala šta postoji izvan toga. Šta, kada ja upišem književnost, odnosno srpski jezik, da li ja mogu da se bavim nečem što nije isključivo posao u prosveti. I mislim da mnogi srednjoškolci kada biraju fakultete, zapravo ne znaju koliko opcije imaju posle našeg smera, odnosno konkretno posle završavanja srpskog jezika i književnosti. Pa ja bih voljela da vi sad nama, odnosno nama, našim gledalcima otvorite malo te puteve da vide da nije to samo, to je samo srpski i književnost i ja ću biti profesor, nego da to ima mnogo više, da mi imamo konekcije sa toliko drugih oblasti, sa toliko drugih fakulteta, da... Pritom, kao što je rekla koleginica, sa prosvetom nema ništa. Kao što smo rekli, to je jedan od osnovnih stubaca društva, ali nije za svakoga. I samim tim što se ljudi postavljaju te šablone, blokiraju sami sebe, gubimo ljude koji vole da čitaju, vole da pišu. Da. Dobro, pa ne, oni koji razmišljaju o tome da li da upisuju srpski jezik ili književnost, stvarno treba da imaju na umu da ta vrsta obrazovanja im otvara različite mogućnosti za zaposlenje. Nije to samo prosveta, tu su vam isto tako izdavačke kuće, mediji, dakle i novine, i televizija, dakle naši studenti se zapošljavaju, dakle i u tim sferama, isto tako je značajno pomenuti, dakle, i ove digitalne medije, dakle, jer neko ko piše tekstove, on može da ih piše i za website, dakle, u tom smislu, ko je spremniji od naših studenta da to čini. Dakle, nije to samo ograničeno, ali značajan deo studenta zaista ostaje u prosveti i to je ono što je potrebno posebno naglasiti, da se stvarno, da mi kao društvo, ako ne popravimo prosvetu, ako njen položaj ne bude bolji, mnoge druge stvari će propasti, onda će propasti i informatika i matematika. Nije to sad samo pitanje srbistike, dakle to je pitanje opstanka čitavog društva. Profesura je pre svega način života, a posle toga profesija. Dakle, to znaju svi koji su se posvetili prosveti i profesuri, jer vi nikada kao prosvetni radnik ne možete, a ja govorim ovo sa
izvesnom odgovornošću, sa izvestnim znanjem, pošto moje familije od Kraljevine Jugoslavije do danas uvek ima u svakoj generaciji prosvetnih radnika, od učitelja do univerzitetskih profesora, pa mogu da pratim što neposredno, što iz priče. Dakle, vi kao prosvetni radnik ne možete nikada reći da je vaše radno vreme završeno, ni kada vas pozove roditelj nečiji popodne ili u ponoć da vam se obrati tražeći pomoć. Sa druge strane, prosvetni radnik je najvažnija osoba 1. septembra u životu svakog roditelja koji đaka prvaka šalje u školu, ili kada neko dobija razrednog starešinu, ili kada vam u jednom trenutku kreće dete u vrtić. To su vam najvažnije osobe u vašem životu. Ili kada vam dete odlučuje koji će fakultet upisati da studira. Ili da uopštimo, ako vam dete ide na neki zanat, pa majstor koji će ga obučavati je prevashodno važna ličnost u tome. Prosvetni radnik je, kao što rekao malo pre, putovođe. To je neko kome vi poveravate ono što je vaše najvažnije i najvrednije u vašem životu, to je vaše dete. I što kome poverava jedna država, ono što je najvažnije, to je mladost. Jer bez mladosti nema ni budućnosti. Sa druge strane, evo, čuli smo, naša katedra zaista otvara mogućnost studentima da se zaposle u različitim, na različitim radnim mestima, da se ugledaju u različitim profesijama, a prevashodno zato što daje široku osnovu, jedno veliko bogatstvo kulturno znanja. I naši studenti zaista nemaju problem i kada se nađu u sredini gde treba da pokažu svoje znanje i veštine, a ta sredina nije primarno predviđena njihovim osnovnim obrazovanjem, znači oni nemaju nikakav problem, snalaze se i dobro se nose sa konkurencijom, čak su u mnogim slučajevima bolji od njih. Tako da svima onima koji bi se opredelili da studiraju na našoj katedri, na našem fakultetu, mogao bih posavetovati prvo da se opredele za ono što vole, da veruju u sebe i da će uživati u tom bogatstvu koje će steći. I upravo je tako moje iskustvo isto bilo. Ja sam naivno mislio da život ima plan i da mogu da odredim tek tako sebi. Još od prve godine srednje škole šta će biti u budućnosti. Ali sam završio na filološkom i najiskrenije sam zahvalan. Jer kao što smo rekli sada, ovo je ozbiljna prilika za unapređivanje sebe, kultivisanje sebe, kultivisanje duha na način na koji će vam pomoći u bilo kojoj sferi života, rekli smo u bilo kojoj situaciji kasnije. U tom smislu sam stvarno krajnje zahvalan i kao što ste rekli profesore, želim da motivišem druge mlade ljude. Želim da motivišem druge mlade ljude koji imaju talenta za književnost, ali vide prepreke koje se nalaze. I onda možda još jedan pogled na te prepreke i način kako se oni prevaziđu kao neka motivacija. Dobro, u ovom razgovoru i vi imate onda jednu nemalu odgovornost, jer kao što mi predstavljamo katedru i vi predstavljate budućim studentima naše studente. Jeste. Tako je, pa ne, ja bih se pridružio tom pozivu koje kolega Petaković spomenuo. Najvažnije je u tom odabiru, ja ne bih gledao prepreke i nikad ih ni nisam gledao u životu. Vas vodi ljubav, dakle, ono što treba da radite, ono što volite da radite i to je ključno. A prepreke su tu da ih prevaziđe. To mnogo ljudi zapravo zaboravljaju kad, ne samo kad biraju profesiju, generalno, kada žive svoj život svakodnevno, zaboravljaju da rade ono što vole. I da zapravo se vrate unutra, da ne gledaju samo svijet kakav je spolja. A to je nešto što je ključno kod studija književnosti, ako mene pitate. Naravno, ima nekoliko, verovatno, uglova razmišljanja. Neki će razmišljati vrlo precizno i vrlo praktično o tome koliko mogu zaraditi novca, kako mogu, i to je sasvim legitimno, naravno. Drugi će razmišljati da to nije važno ili nije prioritetno, da je važno da se bave onim što im je ljubav, a to je književnost. I jednima i drugima bismo mogli da kažemo da će studirajući književnost steći znanja, ovladati određenim veštinama, koje će im omogućiti u zavisnosti od njihovih sposobnosti kasnije i od spremnosti da aktiviraju nešto od znanja koje su stekli, da se snađu i da zadovolje jedan i drugi uslov koji sam postavio na početku ovog izlaganja. Za kraj, podsjetio bih publiku da o nekoj svrsi ovog rada
A to je da smo ovde okupili ljude koje sagledavamo iz akademskog ugla, a da smo ovde imali priliku da ih predstavimo u nove dimenziji, koja je možda vama nepoznata, gotovo ako ne uopšte ne studirate na fakultet ili ste u srednjoj školi. Želim ovim da prikažem živa ljudska bića sa živim ljudskim iskustvima. Živi smo, dobro je. koji su prošli iste stvari kao i vi i iste prepreke kao i vi. I u tom smislu želim da vas motivišem na dalji razgovor i na dalje razmišljenje u ovim smerovima koji smo danas imali priliku da govorimo. Nama hvala što ste došli i želimo vam srećne božićne i novogodišnje praznike. Najiskrenije. Mi se vidimo od ispitnog roka. Od ispitnog roka. Da, na velikom frontu. Hvala vama na pozivu, srećni praznici i svako dobro na letu gospodnjem. Hvala vam na pozivu i svako dobro i vama želim i vašim gledalcima.